Fona, Sanja. Zoran iz Beograda. Dobro večer, Miljane, dobro večer, Pečo, dobro večer, svim gostima. Dobro večer, Sanja. Ja ću prvo da se obratim Miljanu, a da se Pečo ne uvredi. I Miljane, tebi kao medu, brundu bih volila prvo da kažem sve što imam, da posle ne gunđaš, jer verujem mi, sad sam 10 minuta na slušalici, već vas glava zabolela, znam. Evo, ćutaću, verite mi. Reci šta govoriš. Evo, ovako ću sad prvo da ti kažem. Porodičan si čovek, znamo se iz Beograda, malo sam starija od tebe. Govor koji si održao vezano za Ivanovo roditeljstvo, to je bilo negde... Na početku? Ja mislim, da, pred početak, moram, posle početka, pred Novu godinu. Ja sam to premotavala jedno 7 puta. I mislim da je taj tvoj govor trebao da bude kao jedan isečak onoga što svako treba da shvati u porodici. Hvala. Što je, ja sam ti prava koleginica, evo sad mogu ti spomenem i Piđu i doktora Kneževića i Zemunske i Gligorijevića i tako dalje. Pozdrav. Nebitno, možemo ono, ja se ne krijem, znači tačno se zna ko sam i šta sam. Jako dobre stavove imaš, pokazuš si odanost prema porodici, prema svojoj supruzi, prema svoje deci, prema bivšoj supruzi, što ja to poštujem, ja imam brak iza sebe i mi uvek kažem najlepše govoriti, jer to su članovi i to su roditelji naše dece. Apsolutno. Malo umeš da gunđaš, brate, preterano umeš da gunđaš, imaš to bosansko u sebi. I to je, zato sam te nazvala Medo Brundo, da se ne uvrediš. Ne uvrediš se, imate pravo da kažete kako vi mene doživljavate, samo izvolite. Bukvalno Medo Brundo. Medo Brundo, znači, to je ono da gunđaš i stvarno si se u zadruzi za stolom čuo i kad nešto tiho pričaš, takav ti je glas, takav ti je tonalitet, gunđaš i čuješ se. To mi je Darko govorio. Sad ja imam za tebe jedno pitanje. Izvolite. Nisam na strani Ane, odmah da se razumemo, Ane Ćurčić. Nisam ni na strani Aleks, iskreno. Moji favoriti su bili ti ili Janjaš. Hvala lijepo. Iskreno. Znači, sad iskreno pričam. Ali sad ću te samo zamoliti, zaboravi sve što je Ana Ćurčić rekla. Zaboravi da je ušla u zadrugu. Dobro. Zvezdanovo ponašanje pre nego što je Ana Ćurčić ušla. Pošto sam te jako pomno slušala i videla sam da si ispod čovek XY milion puta. Samo me zanima tvoje mišljenje, da li je to ponašanje, znači nevezano za ženu pored njega, ponašanje čoveka koji je okej, koji treba da bude, kako da objasnim, socijalizovan među svima nama. Miljana, izvoli. Pa nisam vas baš najbolje razumeo. Da li je njegovo ponašanje okej do momenta pre nego što je ušla Ana Ćurčić? Tako je. Prema kome? Prema svima. Znači, šetanje oko stola, privlačenje pažnje, rađenje zgibova, imao je on konflikte. Mislim da je bio baš neka u pitanju, ali sad, nemoj da me držiš za reč, možda nisam u pravu. Njegov prvi konflikt sa Necom je bio kada je on već ušao sa Anđelom u vezu, on pre toga se nije slađao s Necom. Ne. Imao je on konflikt i pre nego sa Anđelom. Ne, pričamo o momentu kada je on... Možda sam ja pogrešila za Necu. Apsolutno je nebitan Neca. Nije imao, ovako, razumeo sam vas, on nije imao ni jedan konflikt, koliko mene sećanje služi, dok nije ušao u vezu
sa Anđelom. Imao je sa Urošem. Sem što je imao s Urošem, kada je stao da bude zaštitnik, ne znam, PC, NC, devojaka i ovih koji Uroš bilo. On nije mene štitio od Uroša uopšte. Miljane, ja te molim, sada me, evo, sada me saslušaj, znači, ja ponovit ću ti pitanje. Slušam vas. Zaboravi druge učesnike. Zaboraviš, kako ću ja vesim, crni sto, već za drugu. Sve sam ja zaboravio, samo kažete, slobodno. Njegovo ponašanje, njegova nervoza, šetanje oko stola, njegovo prevlačenje pažnje sa zgibovima i sve ostalo. Da li smatraš ti, kao odrastao čovek, otac četvora dece i Bogu hvala, nek su ti živi 300 godina. Hvala lijepo i vaše takođe. Da je to nevezano za bilo koga drugog normalno ponašanje. Evo ovako. Zvezdanovo ponašanje, kako se on ponašao, ne samo kad je ušla Ana i pre Ane, to govori o Zvezdanu. Ja se nisam slagao sa njegovim ponašanjem gdje sam mu skretao pažnju da te stvari. Neke stvari je radio dobro, neke stvari nije radio dobro. Kao što sam i ja i ostali radi. Naravno da je pre nego što je ušla Anđela, ova, pardon, Ana, da je imao i nekih stvari koje nisu bile, ali nisu bile ni blizu, onoliko, pa mogu slobo reći, traumatične i teatralne i frapantne i kako sve da ih nazovem, kao kad je ušla Ana. Znači, bilo je nekih, ali u odnosu na ono kad je Ana ušla, ovo je posle bilo, ovo pre toga je bilo luk i voda, realno. Mlaka voda, jasno. Da, to njegova dominacija kao muškarca, čovjeka koji je dugogodišnji kolektivac, on je tu neki momke uveo i u sport. Imao je on, verujte, ja sam, pričanje sa meni, dragim ljudima, stekao jedan utisak sa, recimo, eto, igrom slučaja, moji neki prijatelji i familija poznaju ljude koji su bili s njim unutra i kakav su dojam, utisak stvorili ljudi koji su bili s njim na odsluživanju kazne, takav sam negdje utisak imao ja, dok ljudi koji su gledali, samo sekundicu, dok ljudi koji su gledali, znači meni, dragi ljudi, ravno mojoj familiji, kumovima, nisu takav utisak imali, a poistovećuje im se priča moja i nekih ljudi koji su s njim ležali. Tako da, on je imao, verujte, jedne preljudske i emotivne, jako prijatne momente među nama gdje nas je smirivao, pokušavao da nas urazumi. I to je, verujte, njemu tada išlo jako dobro, išlo mu od ruke, jer je imao autoritet, jer nije imao nikakav, pa mu reći, peh do tada. Posle je on, naravno, izgubio autoritet, a i posle se uzeo oko svojih problema, se zamrzo, tako više nije ni gledao na nas, ali nikada nije imao neke zle namere u odnosu prema nama. Tako da sve ljude oko nas, oko sebe, koji nisu bili bliski njemu, njegovih devojaka, kombinacija i bivše supruge ili nevenčane partnerke, je on negde ispoštovao mnogo više nego sebi, drage ljude, što sam mu ja jednom i rekao na nominacijama. Ja se slažem i ja sam ti zato postavila ovo pitanje. Vrlo često si umeo da ga okarakterišiš kao kolektivca. Znamo šta to znači. Ajde, spomenuti. To ništa nije pogrdno, to je čovjek koji je proveo duže vremena, duže vremenski period u kolektivu. Ništa to nije ružno. To nije uvredljivo. Pa dobro. Sad, kako za koga? Znači, da li je ružno, nije ružno, tome nije sad vremen... Dobro, pitanje je u kakvom kolektivu i pod kojim okolnostima. Nije sad vremen ni mesto da diskutujemo. Taj čovek ima neke svoje repove prošlosti koje... Evo, samo da vam ja sad kažem, ja mu to nisam uzimao kao neko loše, nego kao dobru osobinu, da se jako dobro snalazi u kolektivu i da s ljudima pravi jedan, kako reći, zdrav odnos, kompromisan, prijatan, da ispada ljudski i da funkcioniš u tom kolektivu. Izvini što se prekidam, da ne bi uzimala vezu pretjerano puno, želim posle se obratim Peti. Ja te molim, upravo si sad rekao rečenicu, u kolektivu je naučio da se ponaša. Opet ti ponavljam, a evo sad ću da kažem jasno i glasno. Ana Ćurčić kad je ušla, ušla je kao mnogo jaka, pa je pala. Ja da sam bila na mestu Ane Ćurčić, ja sam imala neku poprilično sličnu priču, ali nije sad to ni bitno, iz iskustva bi mu
ga zagačila na sliku. Ne mogu da sudim o nekom strahu i o nekim traumama. Ali sad zaboravimo Nanu Ćurčić. Evo daćemo Aleks kao primer. Daćemo Maju kao primer. Daćemo Anđelu kao primer. Obuci to i to. Sedi tu. Nemoj da pričaš. Ovo ću sada kažeš. Obuci dužu suknju. Pokazati. Nemoj da se šminkaš. To je, izvini, strah u poštovanje. To nije poštovanje. Šta očekujete od mene da vam kažem na to? Ja sam rekao da on nikakva prilika nije njima. Ja sam rekao, što on se, on se dečko složio sa mnom, ja kada sam njega pitao da li bi ti volio da se sutra tvoja ćerka zabavlja sa nekim, kao što si ti, on je rekao ne. On je čovjek toga bio svestan. Ali to su izbori Anđele Đuričić i Maje Marinković. One su njega izabrale, one su to htjele, to govori o njima, one su to poštovale, to je njima imponovalo, one su se za njega borile, vidjeli smo na sve kakve načine, tako da on njih ni na što nije prisiljavao, on je svoje uslove postavljao, one su to prihvatale. Samo ću vam reći, velika, evo samo sekundu da vam kažem nešto, kada čovjek ima, ne pričamo o zvezdama, ali ću vam reći uopšteno, kada čovjek ima milion mana, njemu se traži jedna divna stvar da se gleda kroz to. Kada ima milion divnih stvari, njemu se traži jedna mana da se gleda kroz to. Tako je. Svako ugoti se za ono što on hoće. Ja nisam bila u zadruzi. Ja nisam bila za crnim stolom. Ja nisam tamo spavala sa 40-50 ljudi. Nisam delila paštetu. Ja ne mogu da znam tačno kako to sve izgleda. Mogu da ono što vidim preko ekrana ili preko mreža ili tako dalje. Da steknete neki utisak, da. Upravo. Ali ono što mogu da kažem i što jeste meni struka, a tebe sam pitala, jer znam gde radiš i znam šta radiš i znam kakve se ljude sve u životu vozio i uz pomoć 192 i koje sve stavke postoje. Mene, znači, nevezano za sve ostale, zanimalo upravo ovo što si mi sada rekao. Eto, meni je drago da sam odgovorio. Tvoje mišljenje o jednom čoveku. Nevezano za žene, muškar, mislim, kako ću ja reći, nevezano za okolinu. Mnogo je, evo sad ću vam nešto reći, Zvezdan je... Opet ću ti ponoviti, izvini, samo izvini, izvini što sam se prekinula. Hvala ti što si mi odgovorio. Stvarno ti od srca želim sve najlepše. Hvala lijepo također. Imaš jako specifičan smisao za humor, koji se meni lično sviđa. Hvala lijepo. Meni lično sviđa specifičan i da mene prozove slupom sa gluposti privatno nešto. I meni se sviđa, gospođa, evo niko mi nije pitao da kažem. Ja obožavam njegov smisao za humor. Ali kad sam kod kuće i kad gledam TV, a kad sam u emisiji na Vesnu Vojitelja, ne podnosi njegov smisao za humor. Ne, ja volim njegov smisao za humor. Imaš ozbiljnu tu neku... Kako ja to volim da kažem, kukica u glavi i da smisliš stih i da smisliš rimu. Mam ja kukica ko u mesari. Bogu hvala, deču imaš ženu i guraj napred. Jel ste hteli peci nešto da kažete pa da nastavimo dalje? Da, htjela sam peci da kažem. Slušala sam peci. Peco, moj veliki pozdrav od tebe. Za tebe i moj veliki pozdrav za svoga brata. Hvala. Meni ste, vas dvojica, bez obzira na sve one svađe i na sve što ste imali, stvarno se ne slažem. To moram isto da kažem za to što je između vas dvojice bilo, nije okej. Normalno nije okej. Imam decu i nekako kapiram i da se pobijete u kući. Mislim, ja gledam po svoje deci, ali negdje morate da budete svesni svih tih kamera i svega toga. Dosta se različiti ti i neca. Pupsnik niste različiti. Bar sam ja to tako shvatila. Da. Mladi ste. Mislim da si ti dosta povučeni. Mislim da te neca onako dosta, pošto on stvarno, ja volim neca, ja priznam, volim neca, gledam na TikToku, volim ga da gledam kako peva, kako igra. Meni on unosi pozitivu. Meni on, dečko, unosi pozitiv. A to je lepo, to samo... Moram da priznam da je jako lepo bilo
ste bili i ostali iza svojih stavova vezano za Anu. Znate kako, ovo se veže za rogove, a čovjek se veže za reč. Tako da... Ja upravo kažem, meni je drago da ste vi, mnogo ste mladi, 22 godine, imate život i pred vama i treba da se, mislim, mnogo će još vode da proteče da dok vi porastete kao i sve nas. Da im porastu rogovi pa da ih vežemo. Šalim se. Da, dobro, Miljane, šalim se. I nama su Miljane rogovi. Miljane, nama su rogovi nekim od nas. Ovoliki! Ovoliki, imamo pacovi ovoliki. E, i Darko, izvinjavam se, ako mogu vama da se obratim. Kažite. I samo još jednu stvar da kažem, a to mi je ozbiljno neodoljiva želja i da me niko ne shvati pogrešno. Nikoga nisam uvredila večeras i neću uvrediti dalje. Postoje devojke, muškarci koji su užasno željni novog ulaska u neku novu sezonu realitija i toliko su zauzeli neke hejtove i neke priče po mrežama i da je to bolesno. Dobro. Znači, imamo pare, eto ja pratim ono što pratim na Instagramu, nisam nešto aktivna, mislim, nemam nešto puno pratila, kako god se zove, imam svoj život i to. To su žene koje ne bi došle do kapija Beograda, a ne do zadruge i do publiciteta, da se niču na nekoga, ja se izvinjam što ovo sad kažem, ali nakačila. Pa dobro, bilo je toga manje više... Nažalost, uvek, pa ima i sada da se dotičemo toga na društvenim mrežama. Ali znate kako, mislim, kažu, ne treba polaziti od sebe. Neke stvari su meni zaista jako čudne, frapantne i nedopustive, ali nisu svi kao ja, nisu svi kao evo, vi, ja nisu svi sad, kao evo, završavam, neću da vam oduzivam vreme. Evo, sad je aktivna priča, to 200 evra za pećinu i nećinu mamu. Baš ja ću sada kažem. Ko je želeo da pošalje, taj je poslao i taj se s tim oprostio. Ja lično da kažem, ja dinar jedan nisam pustila nekog mog favorita, ja sam pustila na brojeve i na decu koja su bogata. Ili na ljude, nebitno. Znate kako, znači, majka će... Naravno, ja ću umjesto moje majke da pošaljem... Evo, o tome ćemo sad pričati. Hvala vam što ste se javili. Evo, sada ćemo i pokrenuti tu temu, pa ćete dobiti neke odgovore na etapita. Hvala puno, Darko, vama. Steće, hvala ti puno. Pozdravi brata, pozdravi mamu, prezner voze, Miljane, ljubi decu. Hvala lijepa. Hvala, prijatno. Prijatno. Hvala, ostanite u Spinks. I vi koji imate pitanja za moje goste, pozovite nas.